Pa priča glasno. Nije mi dobro. Kod meni nije dobro. Ti smo je najdraži brat. Pozdrav štitri i voji i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars i znate i sami šta radimo, tako da brzo lajkajte ovaj video, zaštitite subscribe i uključite sve notifikacije. U roku od 3 sekunde pa hajmo vidit ko to može. 3, 2, 1. Ko uspije nek te piši hashtag jesam i neko od vas će ostaviti srce na komentar. Uglavnom štitri i moji, sa mnom tu je jedan jedini i neponovljivi Jakov. Tako da Jakov danas otvara kutije, nažalost djevojke nema, tako da neće biti tak brzo otvoren novi brawler. Ja se nadam da će biti, ali dobro, vidit ćemo, ako ne kupit će ga KC. Mi nećemo duljit, sad idemo u video. Titri i voju, samom Brawl Starsu, znači danas otvaramo mnogo, ali mnogo kutija. Kao što možete vidjeti, došao nam je novi brawler i kao što je rekao KC, znači ja vam dajem točne informacije i najbrže informacije ikad koje možete vidjeti. Čak sam brži od stranaca, razumijete me. Jako je, pozdrav ekipu, čoče. Pok! E, Jako je došao da mi otvori kutije, ja se nadam da će mi otvoriti jer... Slušajte ovako, ajmo sad na Brawl Pass, točnije, da, na Brawl Pass, imamo rewardove, imamo, ovo je ova sezona, imamo od prošle sezone brdo kutija. Tako da ćemo prepustiti Jakovu da otvori novog brawlera, imamo 53 big boxa, ja se nadam da će biti. Jakove, samo nemoj otvarati ove pin packove, samo kutije otvaraš, dobro, znači ovo nemoj, pin packove nemoj otvarati, dobro, samo kutije. Znači, tako da će Jakov sad krenuti sa otvaranjem, Jakov, ja tebi... Ali možemo i dugu. I možemo i dugu. Ovo ne otvarat, nego ovo dole. Znači, to ne. Ne, drugu ne. Ako bude, budeš onda otvarao. Ajde. Znači, prepuštamo Jakovu, Jakov... Ajde, nema više. Tu sam ja nešto malo otvorio. Tako je. Ne, vrati. Idemo od početka. Big Box prvi. Zamisli da bude sad brawler odmah, znači da se... Znači, meni ne bi bilo dobro. Ajmo. Megabox, ništa u Megaboxu, sad ćemo zaraditi neke golde, šnitri moj, nešto što nam treba, znači samo otvara Jakove, znači trebaju nam goldi puno, zato što želim kupiti onog zlatnog Franka, idemo Jakove, znači, a za njega treba 25 tisuća, razumijete me, znači brda treba, dobro, Jakove, kaj misliš gdje ću dobiti, imaš tu gore kutiju isto. Daj, ček, stani, imaš i tu gore kutiju, da ne bi joj propustio tu, vidiš. Pa čeće, ti ostavljaš sve kutije. Evo, hoće ovdje nešto, nije se ništa, dobro, 457 golda. Ja se nadam da ćemo dobiti, ako ne, onda ćemo ga morat kupit, razumijete me. Neće nam biti dobro. Okej, Jakove, dobro. Dobro, ništa, još uvijek nismo ništa dobili, mislim da bi Martina vjerovatno ovo otvorila odmah, ali dobro, ajde. Ajde, da se nadamo, ja ne vidim ništa, čeće, on je stavio ruku i... On je stavio ruku i ja sad to niš ne vidim, razumiješ me? Ajde, idemo, tu otvori. Šta je? Idemo, nešto, na token double, ja se ponadao, nisam vidio. Ne vidim od njegove ruke, razumiješ, tamo mi pokrije ovu brojku koja bi se trebala pojaviti i znaš ono, ne vidim. Ajde, da Jakove, stvarno, otrošit ćeš mi sve kutije, a nešto dobit novog brawlera. Onak, novi brawler nije toliko težak za dobit, ček, stani. Da vidimo koliko je vjerojatnost da će KC dobiti ovog brawlera. Znači on je, znači šanse za mitik brawlera su nam 0.2700, znači veće šanse nego, znači ikad, ništa. Tako da ja se nadam da ćemo dobiti, mislim imamo dosta kutija, da se razumijemo. Čekaj, Jakove, sad ću ja tebi, evo ga, znači otvaraj box, ja se nadam, ajde Jakove, molim te, daj ga otvori. Znači mitik brawlera trebamo, treba, bože, daj nam tog mitik brawlera, nije mi dobro, bože, znaj. Ajde. Nemoj me pljuvat. Dobro, ajde ti pljuvanje, hoću da otvoriš tog brawlera. A ga ne otvoriš, neće... E, ako Jakov ne otvori sad brawlera, nikad više neće otvarat kutije. Znači, nikad više neće otvarat kutije, jer ja ne vjerujem da ja tolke sreće nemam. A dobro, Jakov je dosta toga već i otvorio. Znači, ne laži da nećemo niš dobit. Au. Au. Dobro. Jao, ja sam već se ponadao. Ajde, big mega box! Ja, kak tak, ne da. Ovo je mega big box, točnije, free box ne da. To će običan box. Jao, Jakove, pa ti stvarno nemaš sreće. Aj, otvara još malo pa ću ja otvarat. Jao, vidi se da nemaš sreće. Ju. Jao, 600 i nešto golda je dalo. Wow, puno golda je dalo bilo. Mega box.
Uzmi slobodno govor. A sad ja neću ti meni otvarat pa ne mogu vidit ovo. Ne mogu vidit ovo kad ja vidim da on meni ništa nije otvorio. A meni suza hoće da krene. Meni suza hoće da krene. De molim te novo. Ništa. Ajde u megaboksu. Znači ako ovaj megaboks bude daću Jakove. Slušaj, ako u ovom megaboksu otvorim novog brawlera ja ću ti ga kupit na tvom akauntu. Može. Ajde, ja se nadam isto. Ništa nije bilo, dobro. Ništa nije bilo. Ali neće. Koliko smo već kutije otvorili, ništa nismo dobili. Pa čovječe, šta je ovo? Pa koliko tu treba? Dobro, pa treba, puno. Puno treba otvoriti, ja ne znam. Ja sam dobio toliko golda sad. Da ću ja poludit. 53 big boxa su nam ostala, šniter i moji. Znači sad se prepuštamo. Znači Jakovu ću prepustit ostatak, neko otvori tih 50 kutija. Ako ne dobijemo, kupit ćemo novog brawlera. Ma ništa čovječe, šta je ovo za otvaranje? Aj, nije meni Martina da meni otvori. Ejuj, nije dobro. Ajde Jakove, daj ajde. Čovječe, koliko kutija, ajde. Znači još 43. Sam polako. Znači nema žurbe. Moraš, ajde. Dobro, klikni. Dobro. Okej, nije ovdje ništa, pa šta je ovo? Znači kolike vjerojatnosti ja imam da dobijem ovog novog brawlera i ja ga ne mogu dobiti. Ovo je nevjerojatno. Nevjerojatno, šniteri moji. Znači šta ja to vidim? Šta ja to čujem, vidi ovo. Ajde, samo otvaraj. Čovječe, šta je ovo? Dobro. Ništa. Token doubleri. Ja se ponadam. Ajde, da vidimo sad. Ajde, otvori. Ništa. Otvori. A bit će mi krivo da smo toliko kutija sam se kupio i uštedio, rekao ajde otvarat ćemo, ali na kraju ono, mislio sam da ćemo stvarno dobiti nešto, ali izgleda da ću morat kupovat novog brawlera, a to mi se iskreno baš i ne. Okej, ništa. No, ipak da je ovo. Koliko ja trebam otvoriti Supercell, ja me čuješ. Pa priča glasno. Nije mi dobro, god meni nije dobro. Pa ti smo jedan dakši braćo. Skuzio sam. Kaj si skuzio, ti smo jedan dakši braćo. Yes. A ja mu tamo još nitri moj govorim da priča glasnije jer se neće ništa u mikrofonu i tamo na frajer otvori novog brawlera. Bravo Jakove, daj 5. Opa, e sad Jakove, šta ćemo raditi? E sad će Marko upgradeati na max brawlera, znači sad ćemo ga odmah, znači, e sad ćeš ga probat, može? Ćeš ga probat odmah automatski, znači idemo sve ove power punce staviti na njega. Power upove. Znači on je skroz sad dolje. Evo ga. Jako je, sad ćemo ga upgradeat. Sada će njega Marko upgradeat, vidi. Vidi ovo. Još nam malo fali. Taman. Znači taman nam još malo fali. Gdje su ovi? Ej, gdje ste djeco? Ovi po 50 nećemo dirat, možda ima ovaj malo veći. Sigurno ima veći 50 još. Evo ovaj 100. Koliko imam sad? I trebam jednu od 50, to ću jednu od 50 otvoriti. Ne, zapravo, znate šta ćemo napraviti? Otvorit ćemo jednu kutiju s... Svakako ćemo dobiti iz kutije, pa možda dobijemo star power ili gadget, već smo na plus 8. Tako da, evo ga, znači zadnji smo otvorili. Znači ne možemo star power, nego sam mislio gadget, tako da je ovo dobro ispalo na kraju. Evo ga, upgradeamo ga, imamo 22.000, skoro 23.000 golda, što je brutalno. I sad, šniteri moji, prepuštam Jakovu dalje otvaranje, čekaj do skina. Znači Jakov otvara ove big box, znači star power, gadget nam treba, znači to bi bilo brutalno da dobijemo. Idemo Jakove, ja vjerujem u tebe, znači da ćeš ti to otvoriti. To su sad velike šanse da to dobije. To je to! Bravo Jakove, daj pet! E, dobro, bravo, super. Znači imamo gadget, super. Ajmo da star power, Jakove, možeš ti to. Vjerujem ja u tebe da možemo mi to. Vjerujem da ćemo dobiti iz onih megabokseva koje se nalaze u ovoj sad trenutnoj sezoni. Tako da će biti brutalno, vjerujem da ćemo ga maksat. Ako ne, doći će nam u šopu, nećemo se uopće ljutiti oko star powera. Bito da imamo mi novog brawlera. Okej. Dobro Jakove, koliko još imaš? Polako. Dobro, još imaš 6 kutijica.
Dobro. Evo još, nikako da star power dođe, a. Ajde. Idemo. Joj, skoro. Beca, ja sam ti mislio, razumiješ da si već dobio, ajde. Šta si tužan? Ajde. Da smo dovoljni. Ajde, samo stisni. Dobro. Još dvije imamo. Da, još jedna. Ništa, joj, šteta, ja sam mislio da ćeš dobit nešto, razumiješ me. Evo meni govori. Dobre. Ništa, sad odi na ovu. I sad odavde otvori. Sve. Znaš šta bi otvorio? Ja, big box, mega boxove samo, ne bi ja ove obične kutije. Znaš zašto? Mm-hmm. Ajmo mega box, samo mega box otvore, samo mega box. Dobro, čekaj, stani, traži mega box, evo dole. To, otvori, ništa. Ali još... on je mali. Ne, mega box otvaraj. Dobro. Aj daj star power, čovječe. Joo, koliko malo fali do star powera, traži mega box. Evo ga dole. Dobro. Joo, ja sam mislio da ćeš ga otvorit. Dobro, nema veze. Idemo dalje. Idemo, tu je to mega box. Joo, ništa. Ja se stvarno mislio da ćemo mi dobiti nešto iz mega boxa. Na kraju mega box izgleda najgora kutija. Dobro. A star power u mega boxu ne možemo dobiti, šta? Jako je, stani sad. Ne, odi na početak i otvaraj kutije. Znači na početak odi, skroz. Možeš otići na početak, skroz. Jesi čuo? Skroz, gledaj ovdje, gledaj ovo kliknem, stani. Tak, i sad otvaraj kutije. Znači sad ćemo, prvo pokušali smo sa mega boxevima, da li postoji mogućnost da dobijemo, i ako dobijemo, bit će brutalno, ali dobro, probat ćemo sad sa ovim manjim. Ništa, ni odavde, ništa. Imaš još tamo kutije, ti uopće to ne gledaš, čovječe, pa tebi ni dobro. Dobro, ništa. Ma, šta je ovo? Ma, ništa, dalje. Ajde. Nikad ništa. Ajde. Nema veze, nećemo se mi žaliti. Bitno da smo mi dobili novog brolera, koga fučka. A sad neko otvori jako sve kutije, ja ću biti sretan. Sa time da ako i ne dobije, imat ćemo dosta golda, imat ćemo dovoljno da kupimo možda točinje. A možda smo trebali ostaviti za novog brolera. Ma ne, imat ćemo dovoljno da ga maksamo, ja mislim. Jako je, zapravo ja ne bi otvarao više kutije. Ovo što nam je ostalo, nek nam ostane. Ostalo će KC pripremit. Da možemo maksati novog brawlera, jako, jel može? Sad ćeš ti probati njega, čekaj, ajde solo. Evo naš Nitri moj u prvom meču, znači Jakov će isprobati novog brawlera. Znači probat će novog brawlera, kaj bilo? Je dobar. Kako je dobar. Jesi vidio? Brutalan, ja. Dobro. Uglavnom isprobat će novog brawlera, a ja ću to u nekom od narednih videa daću mu priliku jedan meč da odigramo. I da vidimo, dobro, jako je, pogodio. Joj, pa nemoj auto imat, čovječe. To je puno. Koliko skida, puno. Brzo. Jaaa, a nema veze, bito da je Šnitri moj Jakov isprobao. Čekaj, ovako ćemo, vrati se nazad. Znači, to bi bilo to, Šnitri moj, od ovog videa. Ja se nadam da ste uživali, vidite ovo malo lice koje nam je otvorilo novog brawlera. Bravo, jako je, daj pet. Čovječe, boli. Čovječe, nije dobro. Uglavnom, otvorili smo novog brawlera, došli smo, naksali smo ga na 9. Power level, fali nam još samo star power koji ćemo otvoriti u nekim od narednih videa. Također dobili smo gadget, što isto brutalno, mislim da je ovo bilo brutalan video. Ako jest, napišite to dolje u komentaru, lajkajte ovaj video za još ovog i naravno nemojte zaboraviti zašnitati subscribe. Zapratite Jakova na Instagramu, imate dolje u opciju samog videa link njegovog Instagrama, zapratite i mene, a mi, Šnitri moji, se vidimo u sljedećemu. Jako, imaš ti šta da kažeš? Da. Kaj? Meni se sviđa novi brawler. Sviđa ti se novi. Dobro. I baš je dobar. Dobro. Može. Znači, sami veliki postav.